U današnjoj epizodi pokazat ću vam kako da obavite setvu februarskog rasadnika, pre svega za kontinent. Pogledat ćete i kalendare za kontinent. Radit ćemo i izbor sorti i prilično ću apstrahovati pripremu sadnog materijala, tako da vam ova sezona bude što jednostavnija. Za početak ove sezone imamo 2 rasadnika. Za februar u pitanju je unutrašnji i spoljašnji rasadnik. Odmah će vam editori postaviti kalendar za kontinent za februar i sada možete da pogledate šta mi zapravo radimo u ovoj epizodi. I sada ću odmah na početku da vam postavim pitanje da li ste postavili decembarski i januarski rasadnik. Jer ako niste, obavezno ih postavite. Ako mislite da je kasno, nije kasno. Ta presada nam je neophodna kako biste postavili program i postavili svoje projekte motivacione biobašte. Dakle, za početak vratite se na epizodu setva decembarskog i setva januarskog rasadnika i onda možete da postavite i ovaj februarski. Naš YouTube kanal je pre svega edukativni kanal i zato vas uvek vraćam na epizode koje je važno pogledati da biste razumeli program. Zato je, da biste razumeli ovu epizodu, potrebno da pogledate kratki video otporna i neotporna presada. Nalazi se među kratkim videima na YouTube kanalu. Zatim 5 problema koji nastaju kod presade i 10 hraniva za presadu. Kada to pogledate, onda možete da pratite priču o pre svega plavoj i crvenoj zoni presade koju ću spominjati danas. Ovo ispred mene je unutrašnji rasadnik. Rasadnik se odnosi na crvenu zonu presade, tako da sam izabrala žardinjere iz jednog praktičnog razloga, a to je što ću veoma mali broj paradajza, paprika i patliđana da pikiram. Patliđane neću uopšte da pikiram, paprike možda nekih 20 komada, dakle 20 parova, to je 40 sadnica. Paradajza možda samo 10 parova, 20 sadnica, sve ostalo će rasti u kolektivu. Svrha svega ovoga jeste da apstrahujemo taj uzgoj presade zato što nas presada prilično umori i onda kada dođemo tamo negde do juna meseca mi smo već iscrpljeni uzgojem presade i ne možemo da se borimo sa predatorima koji tada divljaju u našoj bašti. Zato je sada važno da potpuno apstrahujemo ovaj rasadnik. Jedna žardinjera će biti za paradajz, druga za paprike, a treća će biti za patliđane. Jako je bitno da žardinjere budu dobro napunjene. Pogledajte setvu decembarskog rasadnika. Dakle, ovde imam i stajnjak i kompost i na kraju supstrat. Ja sam ih napunila do vrha, dobro sam ih zalila. I sada je važno da obavimo setvu našeg semena. Pre nego što vam pokažem kako ćete obaviti setvu, pričat ćemo malo i o samom izboru sorti. Ali crvena presada je vrlo osetljiva presada. Mi smo zbog toga završili jedan program plave zone presade. U pitanju su januarski i decembarski kalendar. Ta presada je sada već ojačala, ona će ostati vani, hladan talas prolazi. Februar je, od sredine februara zaista već ne možemo da se bojimo tako nekog velikog hladnog talasa i mi smo završili jedan deo presade za našu sezonu. Zato je program Trag biljke koncipiran upravo u takvim koracima. Vodim vas korak po korak do jednog završenog posla. Zato sada od 15. februara počinjemo sa setvom osetljive presade. Ova osetljiva crvena zona vrlo često treba da se unosi i iznosi. Mora da se adaptira. Ne možete samo da je držite u unutrašnjosti, zato što kad je izbacite van, biljke će odmah dobiti opekotine. I upravo zbog toga savetujem žardinjere. Žardinjere koje kupite jednom možete godinama da koristite kao što ih ja koristim. Vidite, sve su one već stare, nekih 10 godina koristim iste žardinjere i vrlo je praktično iznositi jednu žardinjeru za razliku od recimo nekoliko gajbi pikiranih sadnica. Zato je važno da ove sezone pratimo korake, sve humane vrednosti kako mi se ne biste umorili kao prošle godine, jer eto, sezona je neizvesna, možda nas čekaju neki divlji predatori, možda pitomi, ali u svakom slučaju čeka nas jedno uzvišenje kroz sezonu. Dakle, korak 1 je da nabavite 3 žardinjere, jednu za paradajz, drugu za paprike, treću za patliđane. Zatim da napunite te žardinjere, na dnu može da bude kompost iz bašte, krtičnjak koji ćete pronaći, bilo kakva zemlja.
sloj stajnjaka. Ako nemate stajnjak, stavite granulirani stajnjak. Na ovakvu žardinjeru vam idu 2 šake granuliranog stajnjaka. Nakon toga ide ponovo sloj nekih 5 cm zemlje, krtičnjaka ili komposta iz bašte. S obzirom da smo mi u permamodelima, mi imamo kompost iz vlastite bašte i preko toga ide 5 cm čistog supstrata za setvu koji kupujete u poljoprivrednim apotekama ili vrtnim centrima. Sve to dobro zalijete, poravnate, da to bude jedna ravna površina za posipanje semena, jer u ovom slučaju nećemo raditi naklijavanje na ubrusima, radimo direktnu setvu u žardinjere. A moje žardinjere su sada spremne upravo za tu direktnu setvu. Žardinjere su unutrašnji rasadnik koji se odnosi na crvenu zonu, a ovo što vidite ispred mene je spoljašnji rasadnik koji se odnosi na plavu zonu. Plava zona vam je obeležena u kalendarima i plavu zonu sejete ukoliko imate potrebe za tim kulturama. Mi smo imali januarski i decembarski rasadnik i mi smo sejali tu sve ono što vam je potrebno za sadnju 1. aprila. Dakle, decembarski i januarski rasadnik se presađuje 1. aprila u baštu. Mi 1. marta ulazimo u setvu na otvorenom polju, ali tu sadimo luk, sejemo grašak, presađujemo grašak, sejemo sve one kulture iz brzog uzgoja, dok 1. aprila ide presada. Upravo ukoliko vam nedostaje nešto od tog januarskog rasadnika, imate priliku da ga posejete sada vani. Ne možete baš sve da posejete, jer recimo kupusarice možete tek kasnije, ne 15. februara, njih možete recimo negde od 10. marta, zato što su one prilično osetljive na niske temperature. Ali ono što možete sada da posejete od 15. u ovom vanjskom rasadniku jesu salate, cvekla, blitva, neke vrste začinskih biljaka koje su otporne. Ja ću zapravo u ovoj epizodi ovdje da posejem salate, cveklu i blitvu. To je nešto što mi je uvek potrebno u većoj količini i ovaj rasadnik je vrlo jednostavan. Zapravo ne morate da pravite nešto posebno u svojoj bašti, neki poseban permamodel za ovu svrhu. Dovoljno je samo da recimo ukopate gajbe. Mnogi su me pitali koja je svrha tih gajbi koje se nalaze u mojoj bašti, ukopane na više mesta. Sada znate da je njihova uloga da budu vanjski rasadnik, jer ja stalno nešto sejem i stalno nešto presađujem. Ove gajbe ukopavate u nivou permamodela ili ako ste u zemljanim gredicama možete da ih ukopate u nivou zemlje i napunite ih jednako kao i žardinjeru. Dakle, ja sam stavila dosta stajnjaka zato što su ove biljke azot zahtevne. Dakle, s obzirom da su lisnate biljke, potrebna je hrana da bi rasle i da bi stigle uopšte za presadnju od početka aprila. Također sam stavila na vrh supstrat, zalila sam i ovo je sada spremno za setvu. Prva žardinjera iz unutrašnjeg rasadnika koju ćemo posejati jeste žardinjera koja se odnosi na paradajz i sada je vreme da malo pričamo o paradajzu. Paradajz se sadi u paru. Dakle, 2 sadnice možete spojiti odmah kod pikiranja u jednu čašu, a možete i iz kolektiva da vadite 2 sadnice i da ih zajedno presađujete u baštu. Jer one, s obzirom da rastu u kolektivu, već su se povezale putem korena. Ja zapravo unazad nekoliko godina sadim paradajz isključivo iz kolektiva. Imam možda nekih 10-20 parova, odnosno sadnih mesta, gdje ubacujem paradajz koji je pikiran. Na taj način sam zaista sebi puno pomogla da se ne bavim tim čašama i iznošenjem i unošenjem čaša, o čemu sam malo prepričala. Zapravo je najvažnije da pametno izaberete sorte i da znate koliko vam zapravo sadnih mesta treba. Namerno govorim sadna mesta, zato što na jedno sadno mesto idu 2 sadnice, odnosno par paradajza. Ova priča se isto odnosi i na papriku, pa ću je sada završiti. Jedan projekat prosečan od 100 kvadrata ima oko 50 sadnih mesta. To je 100 sadnica paradajza koje su vam potrebne, ali ne znamo kakva je klijavost. Ako niste testirali klijavost paradajza, jako je bitno da ubacite makar nekih 30% više. Tako da vam ja savjetujem da ubacite 150 semena paradajza različitih sorti, o njima ću sada da govorim, kako biste imali onaj broj paradajza koji vam je neophodan. Sve to stane jako ugodno u jednu žardinjeru. Namerno biram žardinjere zato što su one duboke, dobro su uhranjene. Te biljke će imati dovoljnu količinu hrane za svoj kompletan rast.
mi njih prebacujemo u baštu 1. maja i na taj način vi ste zaista sebi pojednostavili život. Ukoliko imate veću baštu, treba će vam veća količina sadnica, ali kao što sam rekla, svi vi se nekako držite te cifre od 100 kvadrata i nemojte više od 150 semena paradajza da stavite u jednu žardinjeru. Što se sorti tiče, o tome sam govorila u lekcijama i sada ću vam pokazati šta sam ja izabrala. Bez obzira što imam ogromnu kolekciju paradajza, nekih 1600 sorti u kolekciji, ja uvek sejem ono što seju i moji baštovani i kupujem semena da bih znala da li ta semena zaista valjaju ili ne. Tako da recimo mogu da potvrdim da iz decembarskog rasadnika sve kupusarice su imale jako lošu klijavost, sve ono što sam kupila kao i vi. Tako da ja mogu da pratim vaš rad. Što se tiče samog izbora sorti, o tome sam pričala puno. Kao neko ko je uzgojio jako mnogo sorti, moram da vam kažem da se na kraju život apstrahuje i da je bitno da svake sezone imate paradajz koji će vas hraniti. Dakle, vama je potrebno 80% hrane u vašoj bašti. 20% može biti neko istraživanje, može da bude neka sorta koju želite da probate, ali 80% to mora da bude celogodišnja hrana. Znači, mi ovde pričamo o sezonskoj hrani i o hrani zimnice koju ćete napraviti, odnosno hrani tokom čitave godine i preko zime. Zato savjetujem da posejete bilo kakav šeri. Evo ja sam kupila neki šeri, iako imam 68 sorti šerija, dodaću neku obojenu sortu, naravno, ali 80% će meni biti uzgoj kao i vaš. Jabučar, obavezno bilo koji jabučar. Marmande, to je jedna forma jabučara, malo je otporniji na plamenjaču. Zatim Saint Pierre, volovsko srce ili ova sorta koju možete vrlo lako da nabavite u poljoprivrednim apotekama, u pitanju je crvena kruška. Meni je ova sorta ove sezone bolji izbor u odnosu na sortu volovsko srce. Volovsko srce je prilično neotporan na plamenjaču i prvo nekako njega hvata plamenjača. Ova sorta slična je po svojim karakteristikama ploda. Vrlo je mesnata, jako dobro rodi, a u pitanju je Big Pear, dakle velika kruška i nije tako osetljiva na plamenjaču kao volovsko srce. Dakle, sve ove sorte koje sam izabrala, njima ću dodati otpornu sortu, Surt Rollies, o kome sam snimala posebnu epizodu, jer mi ne znamo da li će ovo biti sezona plamenjače ili ne, to se još uvek ne zna, tako da ću ubaciti određeni procenat otpornih sorti i tih 20% će biti obojene sorte, poneka po jedna sadnica, dakle neću preterivati jer najvažnija stvar je da ovaj rasadnik apstrahujem maksimalno, svedemo ga na tu ljubavnu meru, jer najvažnije u ovoj sezoni jesu upravo te humane vrednosti. Humane vrednosti su svake sezone sve važnije zato što imamo sve teže sezone. Prošla sezona je bila puna puževa, na početku posle toga ekstremna suša, ne znamo što nas čeka u ovoj sezoni. Dakle, sada sejemo ovo. Kako ste napunili ove žardinjere do vrha, zalili ih, samo ćete preko ovog supstrata da posipate seme. Ne morate da se trudite da raspoređujete seme na centimetar jedno od drugog. Ovdje ima sasvim dovoljno hrane. Vidite kako sam se ja trudila da što ređe ovo posejem, ali ovdje je vrlo važno da znate koje su sorte niske, koje visoke, kako bi ih eventualno spajali ili kako biste znali njihovu dalju negu koja je objašnjena u samom predavanju Paradajz nega kao prevencija. Saint Pierre tretira se kao visoka sorta, treba potporu. Ovaj šeri je niska sorta, ne treba neku posebnu potporu. Crvena kruška visoka sorta, Marmande niska sorta, ovaj jabučar je niska sorta. Zašto je ovo bitno? Zato što vi možete različite sorte da spajate u jedno sadno mesto, ali morate da spojite samo sorte koje imaju iste karakteristike. Dakle, ja mogu da spojim crvenu krušku i Saint Pierre bez problema i to će biti jako lep prizor. Dok s druge strane mogu da spojim Marmande i Sherry, to je tako lep prizor, ali u pitanju su niske sorte, skoro determinantne, koje ne zahtevaju istu negu kao visoke sorte. Ovaj paradajz je sada posud, odnosno seme paradajza i preko toga ide samo centimetar suvog supstrata. Dalja nega za kompletnu crvenu zonu je prskanje, dakle ne zalivanje dok ne niknu sadnice.
Mi kompletnu žardinjeru držimo unutra, negde na toplom, ne mora da bude odmah na svetlu i čim počnu da niču prve biljke, tada ih stavljamo na svetlo, dakle negde na prozor, negde gde zaista biljke imaju svetla, a moraju biti unutra i na toplom. Dalje o adaptaciji ćemo pričati u učionici. Ovi saveti se odnose i na paprike i na patlidžane. Kada su paprike u pitanju, ja sam vam preporučila 3 sorte. U pitanju su Amanda, slonovo uvo ili bilo koja ajvaruša i šorokšari ili bilo koja babura. Tome možete da dodate i ljute paprike. Ljute paprike su vašim projektima isplanirane upravo po integralnim sistemima zaštite. Zapravo, sve to možete posejati u jednu žardinjeru. Možete u jednu žardinjeru posejati ljute paprike, one se neće ukrstiti kao mali, jer takvih pitanja zaista ima u učionici. Ako ne nađete Amandu, možete bilo koju baburu, samo pojačajte recimo broj semena upravo ove babure, zato što Amanda je, zapravo njena uloga jeste da bude sveža letnja potrošnja, babure su takođe sveža letnja potrošnja, dok su recimo ove ajvaruše, njihova uloga jeste da napravite zimnicu. Dakle, njihova namena je potpuno drugačija. Za jedan projekat od 100 kvadrata treba vam oko 200 sadnica paprika. Paprike se sade u paru, ista priča važi kao i za paradajz. Dakle, 100 sadnih mesta imate u svakom prosečnom projektu i najvažnija stvar je, za razliku od paradajza, ne smete da mešate različite sorte jer njihova namena je potpuno drugačija i sve to možete da posejete upravo u jednu žardinjeru. Nega potpuno ista za kompletnu crvenu zonu. Ja sam obavila setvu paprika, slobodno možete da ovako posipate seme, ne morate jedno po jedno, jer one imaju puno prostora da se ovde šire i da se hrane. Neće im biti tesno zato što je u pitanju žardinjera. Preko ovoga sada ide centimetar suvog supstrata i sve ostalo važi jednako kao i za paradajz. Kada je u pitanju patlidžan, savjetujem da kupite jednu sortu, ne morate više, i to vam savjetujem kao kolekcionar koji ima 103 sorte patlidžana u svojoj kolekciji. Jako je važno da imate patlidžan koji će vas hraniti, koje ćete koristiti za svežu potrošnju i za pripremu zimnice. Zapravo je najvažnije da uzgojite onoliko koliko vam je potrebno. Za jedan prosječan projekat je potrebno da imate oko 30 plus sadnica patlidžana. Patlidžan ide na 35 cm. Treba nam nekih 50 semena i njemu će biti jako ugodno. Vidite kako on sad ima tu puno prostora da se širi. Nećemo ga pikirati i najvažnije od svega, za razliku od ostalih, patlidžan se sadi solitarno, dakle ne ide u paru. Izbor sorti vam je ovde jako važan, jedna je sezona, lepo je probati sve sorte patlidžana, ali je najvažnija stvar na kraju imati dovoljnu količinu hrane. Dakle, treba vam 30 sadnica ili 50 semena. Sada kada ste posuli seme, preko toga ide centimetar suvog supstrata, špricate običnom vodom, nije potrebna kamilica, a ovo držite na toplom mestu, klijanje ide ovim redom, paradajz za 10 dana će se pojaviti prve biljke, paprike 15 dana, patlidžan 15 dana, mada to se vidno može promeniti ako je u pitanju domaće seme, sve mnogo brže raste. Nemojte da vam preraste presada, gledajte je recimo nakon nedelju dana, proveravajte da li se tu nešto dešava. Čim se pojave prve biljke, odmah to mora da bude i na toplom i na svetlom, dakle pored nekog prozora, a kasnije ćemo pričati o adaptaciji, jer u tom kratkom videu Otporna i neotporna presada vam stoji da ne smete iznositi ovu presadu kada je temperatura ispod 10 stepeni, zapravo to je mera predostrožnosti. Ovu presadu ćete iznositi kada je temperatura u plusu, ona može da bude i 5 stepeni jer se ništa neće desiti ovim biljkama i mnogo je bolje da se adaptiraju na ovom nekako zubatom suncu nego jačem suncu koje možete kod njih izazove opekotine. Ali ova presada ne sme ni pošto da doživi nulu ili minus zato što je podložna smrzavanju. Princip setve u vanjskom rasadniku je isti, samo je u pitanju plava zona. Te biljke ostaju u baštini, što im se neće desiti ako preko njih padne sneg. Ništa se neće desiti ako recimo bude ponovo neki ledeni talas. U pitanju su otporne kulture. I ja sam izabrala da posejem cveklu Detroit, egipatsku već imam, salatu atrakciju. Zašto biram atrakciju? Zato što preko leta je bilo jako toplo, ona je uglavnom cvetala.
I atrakcija vam je jedna od najlepših puterica. Zapravo, ako želite da jedete salatu koja je toliko mekana da se topi u ustima, onda vam savjetujem atrakciju i sada možemo da posejemo atrakciju, možemo je posejati kasnije za letnju potrošnju, ali ja je zaista želim sada u velikoj količini. I naravno posejaću trajni spanać, u pitanju je blitva, o njoj imamo kratki video, pisala sam u nedeljniku i to je recimo sada moj izbor. Iako imam i cveklu iz decembarskog rasadnika i blitvu, to mi nekako uvek treba u većoj količini u bašti. Samo na pripremljenu gajbicu posipate seme, trudite se da pospete što ređe ako želite bolje sadnice. A ja ću u jednu da stavim salatu, evo 2 prstohvata i preko ovoga ide centimetar suvog supstrata, jednako se šprica dok ne niknu biljke, a ovdje ću pola blitvu, pola cveklu. Oba rasadnika špricate vodom svaki 3. dan dok ne niknu biljke. Kada se biljke razviju, počinje zalivanje. Kada dobiju 3. list, odnosno prvi glavni list, počinje dohrana i zato sam vam preporučila da pogledate upravo epizodu o ishrani presade. U vanjski rasadnik možete posejati kupusarice, salatu, blitvu, cveklu, celere i praziluk. Ja sam posejala samo 3 kulture. Vi ovdje možete odmah 15. februara posejati i celere ako vam nedostaju praziluk. Samo sačekajte malo sa kupusaricama. U kalendaru se nalazi i tomatilo. On je opcija, nije obavezan. Ako ga niste uzgajali i ne želite, samo ignorišite to što piše. Ako ste ga uzgajali, onda znate da je u pitanju robusna biljka. Za razliku od paradajza sadi se samo jedna, dakle ne ide u paru, nego je jednaka kao paradajz. U kalendaru imamo i začinske biljke, vlasac, majoran, origano i žalfiju. Možete združiti u jednu posudu. Ne treba vam puno tih biljaka u bašti, zato ne savjetujem da ubacujete više od 10 semena. Sve te kulture možete također da uzgojite iz reznice, vlasac da prebacite iz divljine, ali ako želite da uzgojite iz semena, uzmite jednu posudu, združite ove biljke i vrlo je važno da znate, na početku rasta oni su zapravo crvena zona. Zato, s druge strane, kopar i komorač su plava zona, združite ih u jednu posudu, čim niknu, idu napolje jednako kao kupusarice. I ono što radimo u okviru februarskog kalendara jeste naklijavanje krompira, jer kontinent sadi krompir od 20. marta. Kod izbora sorti savjetujem da pogledate epizodu kako se rešiti krompirovog moljca, jer tu upravo govorimo o izboru sorti. Ako se nalazite na platformi, birat ću vam ja sorte, ali birajte vrlo rane ili rane sorte, to je moja preporuka za vašu sezonu. Što se naklijavanja tiče, na kanalu imamo jako mnogo epizoda vezano za naklijavanje, ali to su zaista neke specifične situacije koje vas zbunjuju. Jednostavno stavite krompir u gajbu ili ga ostavite u vreći u kojoj ste ga kupili, samo ga malo špricajte vodom, stavite ga negdje na toplo mesto i prekrite nekom krpom ili možda nekom kesom, za nekih 10 dana krompir će klijati. Uglavnom, i da ništa ne preduzmemo, krompir će klijati sam jer to mu je u prirodi. Sada je još ostalo da svi posejemo svoj februarski rasadnik. Ja sam, zahvaljujući vama i ovom snimanju, već to obavila, a o svemu ovome pisat ću u novom nedeljniku. Ukoliko niste već upratili, naš nedeljnik je potpuno besplatan, dolazi na vašu email adresu jednom nedeljno, odnosno ponedeljkom u 10 časova. Ako se niste prijavili, imate link koji će biti postavljen u obliku komentara upravo ispod ove epizode, a ja vas pozdravljam do naredne epizode.